prethodnom periodu sam lično pretrpela medijski linč od strane aktivista Odbranimo reke Stare planine, podržanim od strane opozicije u vezi sa temom izgradnje minohidroelektrane na teritoriji opštine Babušnice i u selu Raketa. Smatram da smo svi jednaki i da niko ne bi trebalo da trpi najgore uvrede na osnovu političkog opredeljenja, podržavanja politike našeg predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Uvrede na osnovu fizičkog izgleda, nacionalne pripadnosti, vere, političkog opredeljenja, pola i pozivanje na rumunski scenario, na linč, ne rešavaju tekuće probleme, već odlažu rešavanje istih. Pored ličnog duševnog bola koji sam pretrpela, čitajući najgnusnije uvrede na račun mog fizičkog izgleda, pozivana sam i na javni linč, čim je ugrožena moja bezbednost i bezbednost moje porodice. U poslednje vreme, kroz medije možemo da vidimo da žene koje obavljaju javne funkcije konstantno trpe uvrede od strane opozicije i smatram da je vređanje žena nedopustivo, jer smo sve mi, nečije majke, sestre, ćerke, komšike, sugrađanke, koleginice.